Pozdrav svima, dobrodošli na kanal Glasa javnosti. Hvala vam što nas pratite, što lajkujete i delite naše emisije na YouTube kanalu Glasa javnosti, ali to isto važi i za naš portal kao i za društvene mreže Glasa javnosti. Hvala vam još jednom. A naš današnji gost je Davor Kalajžić. Dobar dan, profesore Kalajžiću. Dobrodošli, hvala što govorite za Glas javnosti. Dobar dan. Hvala vam na pozivu, poštovani gledaoci, pozdravljam i vas. Uvijek mi je zadovoljstvo da se odazovem vašem glasu javnosti. Hvala vam na tome. Evo kažu, vi ste bivši diplomata, dugo ste bili predstavnik Ujedinjenih nacija na Kosovu i Metohiji, ali kažu jednom diplomata, uvek diplomata, vi i dalje pratite, analizirate, komentarišete ono što se dešava i u svetu i kod nas, pa upravo zbog toga smo vas i pozvali da prokomentarišemo neke nove događaje i situacije i u svetu i kod nas. Evo, za početak, šta se to dešava sa izborima u Evropskoj uniji, odnosno izborima za Evropski parlament? Digla se velika buka, rekli bismo, i prašina nakon izbora u vezi sa rezultatima i, kako se kaže, povećanim boljim rezultatom i svake godine, svaki put sve boljim rezultatom desnice u nekim evropskim zemljama. Evo, pročitat ću kao ilustraciju neke naslove. Politički zemljotres nakon izbora za Evropski parlament. Desnica uzdrmala Makrona i Šolca. Haos u vladama. Belgijski premijer plakao, najavio ostavku. Kako vama sve to izgleda? Da li je zaista u nekim zemljama, da li su zaista neke zemlje Evropske unije i sama Evropska unija uzdrmana ili se ova prašina i buka digla bespotrebno? Pa evo, odgovorit ću vam odmah na to, je vrlo zanimljivo šta se desilo, nego na sam početak i na vaš uvod da vam kažem, bio sam diplomata, više nisam. Sad sam izbacio iz upotrebe taj rečnik u rukavicama, kako ga ja zovem, i vršim građanska hapšenja, pozivam na otpor, znači ponašam se potpuno nediplomatski, jer više nisam diplomata. I ne postoji drugi način da se izborimo sa svim ovim zlom koje nas okružuje, no da prestanemo da budemo uviđavni i da prestanemo da budemo diplomate, već da se borimo za svoja prava. I to je upravo i uradila ova desnica u Evropskoj uniji. Mi smo zapravo dobili nekoliko poruka, vrlo zanimljivih poruka, moglo bi se čak reći i važnih poruka, a vidjet ćemo da li će te poruke zapravo biti i materializovane u nekom trenutku. Jer jedno je biralište, slanje poruke, a drugo je kasnije osvajanje mandata i treće je potpuno šta onda radiš, sa kim ulaziš u koalicije i kakve politike ćeš na kraju krajeva sprovoditi, da li će one biti u skladu sa tvojim predizbornim obećanjima. Mislim da smo se mi ovde u Srbiji mnogo puta uverili u raskorak između te dve kategorije. Prvo... Kakve su te poruke? Da, prva poruka po meni je ta da je desnici dosta ovih vladajućih i da je generalno ljudima u Evropskoj uniji se popeli na vrh glave ovi vladajući režimi. I pojedine ličnosti, pogotovo počevši od Makrona, pa da ne nabrajam dalje. Znači, običnim ljudima su se oni smučili. Zašto su se smučili? Zato što su se otuđili od naroda i zato što su napravili svoje sopstvene elite o kojima jedino sami o sebi vode računa, a za narod ih baš briga. Što je dovelo do toga da standard u Evropskoj uniji počne polako da pada, da generalno opšta sigurnost, kako za radno mesto, tako za sigurnost na ulici, za sigurnost porodice, za sigurnost u školi i generalno sigurnost države kao celine drastično je ugrožena. Zahvaljujući, dakle, toj otuđenoj administrativnoj politici koju vode te elite Evropske unije. Znači, narod je iskazao veliku zabrinutost. Dalje, zabrinutost je za to što elite guraju Evropsku uniju u sukob sa Rusijom i običan narod vidi da to ne vodi ničemu, da je to potpuno jedna suluda politika i to je politika samo uništenja. Niko nije lud da ide u rat.
Zašto bi to radili? Pogotovo ne za babazdravlje američko, jer Amerika je zapravo ta koja pokušava da ugura celu Evropu u rat i u ratna dejstva, da bi izbjegla ratna dejstva na svom tlu, jer oni su do sada uvek veoma komotno ratovali, praktično nisu imali ratna dejstva na svom tlu. Tako da mi ne znamo šta bi se desilo u nekom takvom scenariju. Dalje, velika je zabrinutost za invaziju migranata. Znači, ljudi se osjećaju krajnje ugroženo po osnovu sigurnosti lične, bezbednosti na ulici i po osnovu bezbednosti i sigurnosti svog radnog mesta. S druge strane, migranti to fantastično zloupotrebljavaju. Vidimo da su, i to nažalost vidimo samo preko društvenih mreža i ovih alternativnih kanala, ali ne i preko nacionalnih frekvencija, vidimo da su serije incidenata i velikog nasilja širom Evropske unije, pa čak i tamo gde možda ne bismo očekivali, obzirom na visinu životnog standarda, na socijalnu politiku tipa Švedska, Norveška. Vidimo da i tamo eskalira to migrantsko nasilje. Ove elite vladajuće nemaju odgovor ni na jednu od tih problema. Dolazi problem hrane. Vidimo da je u poslednjih godinu dana žestoki protesti su bili poljoprivrednih proizvođača, da su se oni čak krenuli da ujedine između pojedinih država, da prave, znači ne samo svoje lokalne udruženja, asocijacije, nego da to bude već i na državnom i međudržavnom nivou. Dalje imamo i tu pandemiju koja je prošla, ali najavljuje se nova, gde je narod sada isplivalo na površinu, da je ceo taj projekat bio dizajniran na smanjenje populacije i na unošenje genetskih modifikacija i promjena u kompletan ljudski rod, a sve u cilju i u svrhu smanjenja populacije. Znači, drugim rečima, radi se o jednom, slobodno to mogu da kažem, nediplomatski, masovnom ubistvu i masovnom trovanju. Znači, narod je sada video da se to spustilo ne samo na populaciju nas odraslih, nego da su ovi kreatori novog svetskog poretka i njihove marionete koje su instalirali da vladaju državama, znači te administracije, da su zapravo se okrenule protiv svojih ljudi, protiv svojih građana, na nivo dece, da sada pokušavaju i decu da na neki način kontaminiraju raznim vakcinama i iako su raskrinkani, iako je potpuno jasno šta je cela agenda bila i šta se dešava, oni sada još žešće pritiskaju i uvode, to je još jedna poruka, pobuna protiv novih zakona. Znači, zakoni Evropske unije se prave protivno interesima građana. Nažalost, ti zakoni Evropske unije koji su protivni interesima građana i samim državnim interesima se i kod nas prelivaju. I naš parlament je pritisnut da usvaja te gluposti i oni to automatski izglasavaju. Drugim rečima, evo ja sam već izneo, znači nekih 5, 6, 7 poruka koje su nama ljudi odande poslali, a zbirni element svih tih poruka je duboka zabrinutost za opstanak i samim tim apsolutno nepoverenje u one koji rukovode državom. A da li mi u Srbiji treba da se zabrinemo zbog svega toga što se dešava? Kako se svi ti tokovi mogu odraziti na našu zemlju? Mi u Srbiji prvo nećemo biti nikada deo Evropske unije. Zbog čega to mislite? Evo, vrlo prosto matematički ćemo to dokazati. Evropska unija se ogradila od Srbije na taj način što je podigla jedan zid koji se zove pristupna poglavlja. U našoj javnosti ta pristupna poglavlja se prikazuju kao neki vezni element, da mi trebamo to, jel tako, da ispunimo, da bi nama pre svega bilo bolje, a onda kad nama bude bolje i kad uđemo u to fantastično blagostanje, tada će nas primiti da uživamo u opštem blagostanju koje vlada u Evropskoj uniji. A upravo vidimo iz malo pređašnjih komentara, da tog blagostanja nema. Znači, to je jedan zid. I nemojte da se lažemo, poštovani gledaoci, ta pristupna poglavlja nisu nikakva pomoć i nikakva olakšica Srbiji. Naprotiv,
to je čvrsti bedem da nikada ne možemo ući u Evropsku uniju, jer oni nas tamo ne žele. 35 poglavlja su nam postavili, ja ih zovem 35 plus, zato što je u ovo poslednje kosovsko ubačeno sad i ovo sve sa takozvanim francusko-nemačkim planom, drugim rečima priznanjem, apsolutnim priznanjem Kosova i odricanjem, apsolutnim odricanjem od te teritorije. Za ovih, ja mislim, jedno 13, 14, 15 godina koliko otprilike su otvorena ta pristupna poglavlja, Republika Srbija je uspela da ispuni od tih 35 domaćih zadataka samo jedan. Mislim da je jedno poglavlje privremeno zatvoreno i da su još jedno, dva poglavlja ili tako nešto isto stavljena na neki led. Nemojte me držati tačno za reč, ali kada izračunate da za 15 godina mi zapravo formalno pravno nismo zatvorili ni ispunili ni jedno poglavlje, onda se postavlja pitanje za koliko milijunima ćemo ispuniti onih ostalih 35. Dakle, ceo sistem je napravljen ne zato da nama pomogne, nego da nas u potpunosti odvoji od Evropske unije i da nas na taj način uništi time što će nam reći da moramo da prihvatamo nekakve nametnute vrednosti i standarde, obrazce koje nam diktira Evropska unija, a ti standardi, obrazci i sve što nam oni diktiraju, vidimo kako im se sada kroz ove njihove izbore vraćaju da su ljudi time nezadovoljni. Pa se postavlja pitanje, ako su oni tamo time nezadovoljni, a zašto bismo mi to onda ovde sebi radili? Uostalom, u međuvremenu je naš parlament, nažalost, zato što se tamo nalaze ljudi, osim što se nalaze protivzakonito i protivustavno, nalaze se i u stanju mentalne obamrlosti, nekompetentnosti, znači pod diktatom partijskim, koji uopšte ne razmišljaju o tome šta tamo rade i šta im je dužnost. I dobiju neki papir, neki zakon i dobiju direktivu, glasajte svi za to i to je to. Ne ulazeći u suštinu, ne ulazeći u materiju, ne razmišljajući o tome ima li to smisla usvajati na taj način, koliko će to moći da se primeni u praksi i uopšte, ako bi došlo do primene u praksi, šta bi to donelo nama. Tako da sve zajedno, znači, to je prvi razlog zašto ja mislim da mi nikada nećemo ući u Evropsku uniju, jer ne možemo ispuniti ta poglavlja. A šta se kod nas preliva i da li ima razloga za zabrinutost? To je bio drugi deo vašeg pitanja. Pa mislim da nema nikakvog razloga za zabrinutost, jer kao što kažem, prvo nismo članovi Evropske unije, drugo nikada nećemo biti, treće oni nas tamo ne žele, četvrto imaju oni dovoljno svog sada će se unutra komešati, vriti, prelivati, znači imaće oni svoje dovoljno unutrašnjih problema i imaće o čemu da vode računa, neće se baviti nama. A zapravo mi već sve to isto imamo. Nema šta kod nas novo da se prelije. Da li imamo migrante? Imamo. Da li imamo narastajuću socijalnu bedu? Imamo. Da li imamo problem sa nepoštovanjem ustava i vladavine prava? Imamo. Da li imamo problem sa sumanutim tumačenjem i usvajanjem ovih evropskih kojekakvih regulativa i zakona? Imamo taj problem. Da li imamo problem sa Kosovom i priznanjem Kosova? Imamo problem. Znači, nabrojali smo otprilike manje više i najgore od svega, imamo isto što i oni imaju u Evropi protiv čega su se pobudili, a to je diktatura. Diktatura, mi ovde imamo diktaturu jedne grupice, jedne otuđene elite, kao što je otuđena elita i tamo, koja državu tera u potpunu propast i već vidimo. Da li imamo probleme sa porastom maligniteta i svih ostalih drugih bolesti? Da, isto kao Evropska unija. Da li imamo problem da nam se nasilje spušta na nivo dece? Da, imamo isto kao u Evropskoj uniji. Znači, mi nemamo da iskusimo ništa novo, ništa nam se od njih ne može preliti što nas može zabrinuti, a da mi već nemamo i da se sa tim nismo suočili. U čemu je caka, da tako kažem? Caka je u tome što ova naša elita i predvodnik elite, takozvane, živi od toga da stvara permanentne tenzije,
da izaziva u narodu permanentni strah i tim strahom on se hrani, na tom strahu on opstaje, na tom strahu on gradi svoje laži, svoju politiku izdaje, propasti i prodaje svih nacionalnih resursa. To je ono što mi imamo. Mi imamo također i da dodam još to, kad sam pomenuo nacionalne resurse, da se njihove multinacionalne kompanije odavno odomaćile ovde i da nas crpe, da su se prikačili na nas kao pijavice, kao paraziti i mele i da to žele da rade još i više. Prema tome mi smo iskusili sve zlo Evropske unije i novog svetskog poretka protiv kog je glas digla ta takozvana desnica tamo. Iz tog ugla gledano, iz ugla svega ovoga što ste rekli i o Evropskoj uniji, da li uopšte bespredmetno sada razmišljati o tome ko bi bio mogući novi komesar za proširenje, pa ko bi onda zamenio Lajčaka? Šta vi mislite o tome? Već se spekuliše u javnosti o tome u vezi sa Kosovom i Metohijom. Ja se uvek nasmejem, onako baš podsjeti me ta reč komesar. Podsjeti me na partizane, na komunizam, socijalizam i kako se to danas kaže, to je bilo strašno doba, imalo je komesare. A gle sad čuda, imamo i dalje komesare, ali to nije strašno, to je sad kao neko veliko evropsko slobodarsko dostignuće. I to me uvek nasmeje. Potpuno mislim da je to jedan neprimeren naziv, jedna neprimerena titula, a light to je njihova titula, oni su to izmislili, pa nek se sa tim zabavljaju. Lično mislim da je savršeno nevažno ko će biti, jer te elite, u principu, duboko sam uveren, neće obratiti pažnju na poruku koju im je narod uputio, nego će dalje nastaviti da teraju po svome. Uostalom, da je to tako, mi možemo da naslutimo po tome što je i ovde ista situacija. I ovde je narod poručio ne jednom, mnogo puta da ne želi da vidi ove, kako se zovu, naprednjaci u Beogradu, već 2 puta su izgubili izbore, pa opet nastavljaju da vladaju. Znači, ta otuđena elita, te sluge novog svetskog poretka, njih baš briga šta narod priča. Oni imaju samo jednu viziju, jedan cilj, a to je da se međusobno dobro utale, da se dobro uhlebe i da nastave da isisavaju sve iz nas. Tako da u tom smislu mislim da tu neće biti nikakvih nekih posebnih šok promjena, neće biti zaokreta ne znam kakvih političkih, a ostaje da se vidi u postizbornom periodu na koji način će taj novi svetski poredak pokušati da amortizuje bes tih ljudi, te desnice, na koji način će pokušati da ih kupi, jer cela politička scena se svodi na kupovinu. Ko će koga da kupi? Kad već govorite o kupovini i o novcu, samo da pomenemo i taj neki podatak koji se mogao čuti u javnosti ovih dana upravo u vezi sa izborima za Evropski parlament, kolike su naknade, recimo, parlamentarcima, mesečno, kako je rečeno, preko 10.000 evra bruto, a onda dobijaju i pravo na penziju kasnije, na dodatak na penziju kada odu u penziju, da i ne pričamo o dnevnicama i tako dalje, što je verovatno još jedan od razloga za revolt tih ljudi koji su nezadovoljni. Taj novac se uzima od tih ljudi, ti budžeti se pune na taj način, kao što se i odavde uzima od svih nas, da bi se dalo njima. Tako da, naravno, to izaziva bes jer ljudi u Evropskoj uniji počinju polako da osjećaju krizu, nemaštinu, bedu. Na jednoj strani vi vidite socijalu da, ne znam, u Nemačkoj tamo Arbeitlosa dobije 500, 600 ili 1000 evra mesečno, a da migrant kad dođe dobije i stan besplatno i tih isto 500, 600, 1000 evra i mnoge druge, ima pravo prvenstva zapošljavanja i tako. Znači vi vidite jedan potpuni disbalans, jednu nepravdu socijalnu. I ta socijalna nepravda je uvek bila okidač desnici da pokuša nešto da uradi. Da se još vratimo i samo na onaj drugi deo pitanja vašeg prethodnog vezano za novog komesara za dijalog između Beograda i Prištine. Dakle, mnogo se priča o Borutu Pahoru,
Ja imam prijatelje u Sloveniji, gore u ministarstvu, sa njima sam imao i radio na Kosovu i Metohiji, tako da sam očuvao te kontakte. Da, izgleda da je on prilično jedan ozbiljan kandidat. Zašto? Šta ga stavlja u prvi plan? Prvi u plan ga stavlja poznavanje jezika. I prethodnik Lajčak je dobro govorio srpski jezik i razumeo. Znači, jezik je ta prva determinanta da li poznajete jezik. On naravno poznaje srpski jezik, srpsko-hrvatski, hrvatsko-srpski, nije bitno. Dalje, drugo, on je jako prihvatljiv Albancima, jer je velika albanska, da je tako kažem, biznis manjina prisutna u Sloveniji, naročito na slovenačkoj obali. Tako da Slovenija i Kosovo održavaju jako dobre prijateljske odnose. Kosovski Albanci koji rade u Sloveniji nemaju nikakvih problema vezano za svoje delovanje, za svoj rad. Zadovoljni su uslovima životnim, zadovoljni su zakonskom regulativom, zadovoljni su celim slovenačkim sistemom, tako da je Pahor koji dolazi odatle za njih veoma prihvatljiv. Da li je on dovoljno prihvatljiv i za Srbiju? Pa, ajde da to preformulišem na sledeći način. Nije neprihvatljiv. Nije neprihvatljiv, a najveći problem Srbije je taj što Slovenija nije primila predlog i nije dala agreman ambasadoru koga je predložio Vučić, to je ovaj njegov bivši direktor pošte, kako se zove, nije bitno. Znači, koliko ja znam, sad nemojte me držati gledaoci 100%, ali mislim da i dalje u Sloveniji Srbija nema svog ambasadora i da je to mesto upražnjeno. Tako da, ako bude Pahor imenovan, ima puno razloga zašto bi on bio, puno pluseva, da tako kažem, a onda bi verovatno u paketu aranžmana išlo i to imenovanje našeg ambasadora. Pritom, da se vratim sada malo u diplomatiju iz koje sam izašao, ako smem da kažem nešto ovako javno, mnogo mora da se vodi računa o tome ko će biti postavljen za novog ambasadora Srbije u Sloveniji, jer taj ambasador će imati ključnu ulogu u dijalogu na način da će neformalnim putem uspostaviti stalnu i preciznu komunikaciju između Beograda i budućeg predstavnika ukoliko bude Pahor, a to je ključni element za rešavanje kosovskog pitanja. Sada došli smo do te važne teme za Srbiju, za građane, do Kosova i Metohije. Da li će nešto moći da se promeni imenovanjem novog predstavnika za dijalog između Beograda i Prištine, ili će dalje ta glavna politika Evropske unije koja znamo u kom pravcu ide, da li će se nastaviti ti pritisci? Nekako i utisak je da je u poslednje vreme Kosovo i Metohija nekako u drugom planu javnosti, ne govori se toliko o tome šta se dešava tamo, pod kakvim pritiscima su Srbi, pod kakvim terorom, u kakvom su položaju i slično. Šta vi mislite? Da, politika ovog diktatorskog otuđenog režima je upravo bila usredsređena na to da nam skrene pažnju. Skretanje pažnje je jedan izuzetno važan politički alat, da ga tako nazovem, kojim se umrtvljuju mase i otupljuje oštrica otpora. Kako se to radi? Tako što ćete svu pažnju preko nacionalnih frekvencija i svih ostalih dostupnih medija koje kontrolišete izbaciti na neku Srebrenicu, pa na neke izbore, pa na nekog tamo profesora u Novom Sadu, pa na ovde raznorazne performanse lokalnih stranaka i partija, pa na to ko će učestvovati, ko neće učestvovati. Znači, daćete pa na sednice Saveta bezbednosti, pa na zasedanje Generalne skupštine, pa ćete naći hiljadu razloga, u jednom momentu čak poslužit ćete se i Danko Milić, pa ćete se poslužiti i ubistvom. Mislite da je i to u toj funkciji, i taj slučaj? On je poslužio. Slučaj kao slučaj ima potpuno drugu dimenziju. To je nešto katastrofalno i tragično, što ćemo jednog dana ispitati do kraja i ne tiče se samo tog jednog deteta, nego mnoge stotine dece. Ali,
To je, znači, izbaciš to, pa onda jedno vreme guslaš tu priču, pa na kraju ta priča gde je, umrla je, nema, zato što je u međuvremenu došlo mnogo novih priča, uključujući ubistvo u zatvoru, ubistvo u policijskoj stanici i tako da. Znači, zatrpavanje javnog mnjenja raznoraznim događajima, raznoraznim vestima, i to je ta distrakcija, kako se zove, odvraćanje pažnje i otupljivanje oštrice otpora. Šta smo mi u tome svemu dobili? Mi smo u tome svemu dobili da na kraju krajeva, evo sad se ganjamo oko jedne opštine, Stari grad, ili se ganjamo oko druge opštine, Medijane. Sve su to te bajke i priče koje su usmerene na to da ne znamo zapravo gde smo i šta radimo i da se ne zna šta se dešava na Kosovu i Metohiji. Jer u međuvremenu na Kosovu i Metohiji se dešavaju podizanje optužnica protiv kosovskih Srba za počinjene navodne ratne zločine masovno, hapšenje masovno, oduzimanje, eksproprijacija srpske zemlje masovno, oduzimanje srpske imovine državne masovno, non-stop tenzije i konflikti u kojima Srbi uvek izvlače deblji kraj masovno, podizanje granice masovno, zajedničko učestvovanje KFOR-a i vojske Kosova takozvane masovno, potpisivanje bilateralnog sporazuma između Ukrajine i Kosova o otvaranju zajedničkog kampa za trening sabotaža i subverzivnog delovanja. Da. Kakvi sabotaža, o čemu se radi? Da, i to između ostalog. Gde, na kojoj teritoriji, šta? Možete objasniti? Evo, pokušat ću da citiram dokument, na teritoriji neprijateljskih zemalja Srbije i Rusije. Znači, doći neka tamo Stubla, kako se zove, sa Haradina i Stubla, sa kosovske strane, i tamo neki šef vojne obaveštene službe Ukrajine na drugoj strani su pre nekih 2-3 nedelje, ja sam dobio to iz Rusije, te informacije, potpisali bilateralni, pazite, bilateralni sporazumi se potpisuju između dve države. Mi znamo da Ukrajina tobož nije priznala Kosovo i zbog toga mi udaramo kontru Rusiji, jer za Boga poštujemo teritorijalni integritet Ukrajine, i to je ta floskula i to je jedna od tih distrakcija. A u međuvremenu oni ispod žita potpisuju ugovor o vojno-policijskoj saradnji, gde će treneri iz Ukrajine doći na specijalno osnovane kampove na Kosovu i Metohiji, možda čak i na severu, jer na severu Kosova se podižu određeni kampovi te vrste, i tu će osposobljavati pripadnike kosovske vojske i kosovskih specijalnih snaga u vršenju sabotaža i subverzivnih dejstava na teritorijama neprijateljskih država, i navedeno kojih? Srbije i Rusije. Dakle, sve to vi niste videli u našoj domaćoj štampi, ni na nacionalnim frekvencijama, niti možete da čujete, osim ako, evo, ne otvorite, poštovani gledaoci, danas Glas javnosti, pa čujete ovo što pričam. Dakle, Kosovo i Metohija su potpuno završeni, zaboravljeni, skrajnuti, ovu vlast to više ne interesuje. Poglavlja su sva napisana, Kosovo je uspostavilo vlast na celoj svojoj teritoriji, što je bio osnovni, prvi i poslednji preduslov za njeno kompletiranje nezavisnosti i međunarodne prepoznatljivosti. Jer onog trenutka kad imate kontrolu nad celom teritorijom, vi ste međunarodno prepoznati kao nekakav entitet, nekakva celina, nekakva država. Oni su sada uspostavili kontrolu nad severom Kosova i Metohije. Nigde nećete čuti i saznati da se sa severa Kosova i Metohije u proteklih godinu dana odselilo više od 5000 porodica. Nećete čuti da nema više ono ne dam Gazivode, ne dam Valač. Šta je bilo sa tim? Pa naravno, tamo su odavno patroliraju patrolni čamci jezerom Gazivode,
kosovski patrolni čamci, kosovske policije. Tako da imate i granicu kosovsku, imate oružane snage Kosova, sve to imate u međuvremenu. Šta još nema? Evo, šta još nema? Ajde da vidimo šta još nema. Pa nema te stolice Kosova u Ujedinjenim nacijama. To još jedino fali. Ali to nije ni bitno. Jer može da bude posmatrač. Ima nekih država koje su posmatrači u Ujedinjenim nacijama, pa dobiju tu famoznu stolicu na koju će da sednu. U međuvremenu takođe nećete saznati da je prekjuče uspostavljen 9-mesečni režim slobodne prolaska između takozvane Republike Kosovo i Republike Albanije. Ukinuta je granica na 9 meseci. Prolaziš tamo kao nema ničega. Na šta to ukazuje? To ukazuje na mogući plan B, jer pazite, Srbija je više nevažna. Srbija je sve uradila što se tiče priznanja Kosova. Da li će formalno pravno neko to potpisati, ne sme niko. Ali je zato sve drugo potpisano i dozvoljeno. Tako da taj potpis više nije važan, on ne čini nikakvu razliku. A da bi se preskočilo dejstvovanje vetom od strane, na primjer, Rusije ili, na primjer, Kine u Savetu bezbednosti, ako se hipotetički bude glasalo za prijem Kosova u Ujedinjene nacije, to se vrlo lako izbegne planom B. Proglasi se ujedinjenje Albanije i Kosova, Albanija je već članica Ujedinjenih nacija, tako da preko nje Kosovo automatski dobija mesto u Ujedinjenim nacijama. To je plan B. A šta ćemo sa onim što ste pomenuli, sa tom obukom jedinica, ako smo dobro shvatili, diverzantskih ili kakvih, koje će upasti na teritoriju, ako sam takođe dobro shvatila, uže Srbije, odnosno centralne Srbije. Šta je onda cilj ako su već ostvarili neke te svoje ciljeve, zbog čega bi to radili i da li to sada znači mogućnost nekog novog rata, novog sukoba? Kako vi na to gledate? Šta mislite? Evo ovako. Evropa vri. Moje lično mišljenje je da će Amerika uspeti, bez obzira na rezultate ovih evropskih izbora, uspeti ipak da ugura Evropu u rat protiv Rusije. I to će onda biti jedan rat Evrope protiv Rusije. Evropa i Amerika ne mogu sebi da dozvole u jednom takvom razvoju situacije da imaju tu neko ostrvce zvano Srbija ili, ne znam, Republika Srpska, koje će biti, pa makar po stanovništvu gledano i po ovim raznim istraživanjima, više od 80% naklonjena Rusiji. Znači, neće oni to moći da dozvole da se tako nešto desi. I upravo zato se spremaju da ukoliko dođe do tog globalnog sukoba, da onda naprave i sukob ovde i da zaposle Srbiju, da se maje i bakće sa terorističkim napadima, kako migrantskim, mi zaboravljamo da ovde imamo Allahovu vojsku, i takođe sa ovim diverzacijskim grupama koje će se ulančati sa svim ovim, i da ćemo onda mi imati preča posla nego da se bavimo nekom, pa makar i teoretskom ili drugčije ne možemo, pomoć Ruskoj federaciji u tom budućem konfliktu. A mislim da je budući konflikt neizbežan. To je samo pitanje vremena. Šta reći, ostalo sam bez teksta prosto zbog ovoga. Pa zašto? Evo, čuli ste i predsjednika i on je to rekao. Dosta govori o tome da je situacija ozbiljna. I šta tu onda čeka Srbiju? Šta bi Srbija mogla da uradi? Pa vidite, evo, nisam ja rekao ništa novo. To je i ovaj naš takozvani predsjednik, pseudo-predsjednik, izjavljuje ovih dana i plaši narod, da tako kažem. Pa sad neko će reći i ti plašiš. Da, ali ima razlike. Evo, sad ću vam reći u čemu je razlika. Razlika je što ja stvarno mislim da to može realno da se desi i da moramo na vreme da se za to pripremimo. A njega baš briga za to, ili će da zbriše zajedno sa elitom negde tamo, ili će ga čuvati ovi njegovi, i to ga neće dotaći, pa to govori samo zato da bi nama pravio tenziju. To je velika razlika. U međuvremenu da stvarno to misli, treba je da pozove nekog, na primjer, preduzeća javno koji se zove Skloništa Srbije, kako li se zovu,
pa da vidimo malo da se reaktiviramo gde su ta skloništa, u kakvom su stanju. To jedna ozbiljna zemlja u ovakvoj situaciji je već odavno trebala da uradi. Pa smo onda trebali ne da razoružavamo naciju, nego naprotiv, da naoružavamo naciju. Pa smo trebali da radimo razne pripremne radnje, a to Ministarstvo odbrane treba da radi i ono zna i ono je kompetentno, i Ministarstvo zdravlja kako da se priprema i kakve tačno postoji, kako bih rekao, protokol šta raditi, po kojim fazama i kako se pripremati za ne daj Bože. Ništa od toga se u Srbiji ne radi, osim što ovaj pseudo ide okolo i priča te svoje distrakcije. A distrakcija nije ni malo naivna i ja kažem da moramo ozbiljno da razmišljamo o tome. Pa sve do toga da treba da imamo zalihu lekova, zalihu hrane, zalihu vode i tako dalje. Pa ćemo to lako pojesti ili prosuti ako nam sutra ne bude trebalo. Ali se radi na dodatnom naoružavanju naše vojske, zar ne, na kupovini oruđa? Ko će to da koristi kad niko nije išao u vojsku zadnjih 30 godina? Niko ne zna to da koristi. Mi u stalnom sastavu imamo beznačajan broj vojnika koji se svake godine sve više smanjuje. Naša profesionalna vojska, ljudi odlaze. Ljudi napuštaju vojsku. Ja sad ne znam napamet, ali to je lako pronaći na internetu podatak. O tome je bilo reči u ovom studiju. Tako da nije to nikakva tajna, to je sramota što se dešava. A čemu onda to naoružanje? Osim toga, dosta tog naoružanja se priča kako mi kupujemo, ali se ne priča kad ćemo ga dobiti. Jedno je kupiti, a drugo je obući. Šta hoću da kažem? Pa koliko je meni poznato, ti Rafali koje mi plaćamo ili smo već počeli da plaćamo ili smo ih platili, pojma nema, uzet je kredit. To su sve kao neke vojne tajne. Pa ti Rafali neće biti isporučeni Srbiji za sledećih 10 godina. Toliko ćemo čekati na red da to bude, tako pišu novine. Ako lažu oni mene, lažem i ja vas. Šta nas onda čeka? Šta nam predstoji? Pa slušajte šta nam predstoji. Predstoji nam ono iz bivše SFRJ što smo mi starci naučili, a nije tako blesavo, a to je živite i radite kao da će 100 godina biti mir, a spremajte se kao da će sutra početi rat. Takva bi trebala da bude državna politika. Međutim, državna politika je trenutno zauzeta pljačkom. Oni gledaju kako da uzmu svoje procente iz silnih projekata i prodaje, odnosno predaje svih nacionalnih resursa stranim, nazovi partnerima, parazitima. I to je, pogledajte šta se dešava sa generalštabom. Kakva je to nacionalna sramota. Kako vi na to gledate, kako komentarišete, kako ste doživjeli to sklapanje sporazuma, ugovora, kako god o tome da će jedna američka firma rekonstruisati ili već kako urediti taj deo centra grada? Pa naš pokret MOBA i profesor Kuzović, arhitekta, je odmah provalio, imamo insajdere, provaljen je taj ugovor i ono što je najvažnije iz tog ugovora mi smo već plasirali u javnost, ali preko ovih naših alternativnih medija, što znači da je doprlo do manjeg broja ljudi. A radi se o sledećem. Radi se o tome da smo mi kao FOL poklonili, evo ja ću još jednom ponoviti, poklonili taj ceo kompleks, a oni će to izgraditi i mi ćemo se radovati. Međutim, i to je kao poklon besplatno. Međutim, nije besplatno, naravno, nema ničeg besplatno među njima. Radi se o tome da kada budu izgradili kompleks, 20 i nešto, ne znam tačno više, zaboravio sam broj, procenata od prodatog prostora, znači oni grade, useljavaju, ljudi kupuju, leže lova. Od tog kad legne novac za taj prodati kompleks, taj novac, jedan deo se vraća njima kao profit, a 20 i nešto % ide potpisniku, odnosno ovome koji je potpisao ugovor sa naše strane i koji je omogućio tu celu transakciju. O tome se radi. Znači, to je jedna sramota. Sa podzemnim tunelima za koje govore stručnjaci iz vojne oblasti da oni takođe imaju i onaj bezbednosni aspekt?
Ovako, što se tiče tih koji se nalaze podzemnih, tu. da, ceo generalštab je povezan zajedno sa zgradom predsjedništva, sa vladom i tamo sa skupštinom i ovamo na ovu stranu do američke ambasade, jer tu je nekada bio komandni centar glavni. Maršalat, da. I tuda svuda postoje ti podzemni tuneli, hodnici, koji su i tekako i dalje u funkciji. Svako, evo, dok mi danas snimamo emisiju, tim hodnicima se tumara na izgled. Da li ste videli vi nekad nekog ministra ili nekog generala da šeta ulicom pa da ulaze iz zgrade u zgradu? Oni svi komuniciraju ispod. Dakle, ja ne znam šta će biti sa tim tunelima, ali znam da je to jedna arterija koja ne sme da bude presečena. I da nije smelo da se desi ni podrazno da se američka ambasada useli u Maršalat, a po nekim saznanjima tamo se je uselio sada i glavni, ne sada nego još pre nekoliko godina, premešten je iz Beča glavni operativni centar CIA za Evropu upravo tamo, na Topčidersko brdo. Tako da to postaje i jedan ozbiljan bezbednostni problem, ne samo za nas ovde interno, nego pošto se već to zna da je tako, pošto to nisu mogli da sakriju, to znači da znaju i ovi drugi kojima to mnogo smeta, na primjer Rusi. Pa ako se desi ovo što može da se desi, da se zarati između Evrope i Ruske federacije, onda nemojmo da se čudimo ako neki kinžal doleti pa zvekne tamo. Da, evo i kako sada u toj veoma komplikovanoj i međunarodnoj situaciji, a i na unutrašnjem planu, evo govorili smo o Evropskoj uniji, govori se već godinama o krizi u međunarodnim institucijama, u međunarodnim organizacijama, u samoj Evropskoj uniji, govori se i o Svetskoj zdravstvenoj organizaciji u negativnom kontekstu, u delu javnosti naravno, pa i naravno i o krizi međunarodnog prava. Kako sada i koliko to sve utiče na Srbiju? Znamo i da u Ujedinjenim nacijama takođe ne ide sve onako kako bi trebalo i kako se očekuje od jedne svetske organizacije. Kako vi na to gledate? Prvo da kažem za Ujedinjene nacije, to je jedna anahrona, prevaziđena organizacija koju podhitno treba rasformirati. Znači, Ujedinjene nacije više ne služe apsolutno ničemu, osim enormnim troškovima i bezgraničnim, beskonačnim, bezveznim, beskorisnim blebetanjima. I dok oni tamo blebeću o rezoluciji o Srebrenici, dotle vi imate najstrašniji mogući genocid u Gazi koji niko ne može da zaustavi. Niko. Čemu služete Ujedinjene nacije? Imate genocid u Rukavicama, 25 godina misije UNMIK-a na Kosovu i Metohiji. Za 25 godina odande je proterano 250.000 Srba. 10.000 Roma, ne znam, 15.000 ovih, oni, 6.000 Hrvata, ne znam koliko Turaka, Egipćana, Aškalije i tako dalje. Pa šta je to drugo nego genocid? Pa imate sad zadnjih godinu dana, faktički su proterani ovi sa severa Kosova i Metohije, ovih nekoliko hiljada porodica. Koliko je to hiljada duša, da tako kažem. Jel, ako svaka porodica ima bar po 3 ili 4. Znači, potpuno jedna bespredmetna, beskorisna organizacija. Imamo rezoluciju 1244 koja je na snaži, koju niko ne poštuje. Osim toga što je niko ne poštuje, niko ne snosi sankcije za to što je ne poštuje. Ne postoji korektivni mehanizam, ne postoji kazneni mehanizam ako ne poštuješ neku rezoluciju koja je pravno obavezujuća, koju donosi Savet bezbednosti. Ove druge od Generalne skupštine nisu pravno obavezujuće, ali ove Saveta bezbednosti jesu. Znači, i sad ja kažem, donete rezolucija, ja je ne poštujem, baš me briga, koja je kazna, koja je sankcija? Nema je. Zato se i desilo i dešava na Kosovu i Metohiji to što se dešava, zato se dešava u Gazi, zato se dešavalo u Libanu, u Kongu, u Iraku, i tako dalje, da ne nabrajam. Imamo i Kipar, i 40, i valjda i više godina zamrznutog konflikta takozvanog
u Kipru, gde se i dalje nalazi misija Ujedinjenih nacija i dalje ništa ne rade, dobijaju ogroman novac. Znači, to treba razbucati i rasformirati. I šta onda? Neka nova svetska organizacija? Pa onda... Koliko je sve ovo što se dešava i u svetu i kod nas zapravo i posljedica te krize u međunarodnim institucijama i šta onda? Međunarodno pravo kao takvo je ugašeno. Jedino pravo koje je sada trenutno na snazi u svetu je ko jači, taj tabači. Da se izrazim našim jezikom. Znači, samo pravo sile. Pošto je Srbija jadna, mala i nikakva, mi pravo sile ne možemo da provedemo nigde, osim ovde interno, pa zato imamo situaciju da u pravosuđu i u policiji vidimo da imamo paradržavne elemente koji iskaljuju bes na narodu i na običnim građanima, dok zaista prave kriminalce niko ne goni, niko ne procesuira i ne osjećaju ruku zakona. Da je to tačno, evo vidimo iz tog slučaja Borskog, gde ti policajci koji su čoveka ubili u pritvoru batinanjem su i dalje na slobodi. Ja ne znam zašto su oni i dalje na slobodi, ubice u okviru policije koje su na slobodi. Ja i dalje ne znam zašto su na slobodi čuvari iz onog zatvora gde su starca ubili silovanjem metlom. Ja ne znam zašto uopšte ministar pravde obavlja svoju funkciju ili zašto šef policije obavlja svoju funkciju. Znači, mi vidimo da nema pravde. Zašto nema pravde? Zato što su oni jači i zato što ne postoji sila koja će njih pohapsiti i sprovesti tamo gde im je mesto. Tako da, ceo taj sistem se urušio, ovde se gradi diktatura, počiva na sili, počiva na paraformacijama. Mi vidimo da je za vreme izbora, za vreme izborne tišine, su u tim njihovim call centrima bili likovi sa kapuljačama i maskama, bejsbol palicama, a policija je stajala ispred i čuvala ih. Šta dalje o svemu tome da kažem? Samo jednu stvar, poštovani gledaoci, ako Bog da, pa MOBA bude došla da rešava te probleme, kao što smo obećali da ćemo raditi, bajpasovat ćemo ceo ovaj kriminalni sistem, osnovat ćemo specijalno tužilaštvo i specijalnu policiju koja će se boriti protiv toga i koja će to sve razbucati. A šta sada, eto, u tom međunarodnom kontekstu Srbija može da uradi, u stvari gde je i pogrešila? Da li je to lobiranje, da li nismo lobirali, da li nismo možda iskoristili potencijale svoje dijaspore između ostalog? Šta je ono što može na međunarodnom planu Srbija u budućnosti da učini? Koliko se može osloniti na neke tradicionalne prijatelje? Koliko su potrebne možda neke nove organizacije umjesto ovih o kojima govorite i koje su u krizi? Kakve su tu perspektive na međunarodnom planu? Govori se o novom svetskom poretku i da ne nabrajam dalje. Mi smo, nažalost, imali nesreću da se jedna velika država raspadne po nacionalnoj osnovi. I to je izvor svih zala. Ove druge države su uspele nekako nacionalno da se i teritorijalno samim tim konsoliduju. Za razliku od Srbije koja se nije ni nacionalno ni teritorijalno konsolidovala, već naprotiv se dalje raspada. Raspada se dalje i po šavovima svim ostalim, pogotovo zato što je srušen ustav i što je srušena vladavina prava. Mafija je preuzela kontrolu nad državom i to je jedinstveni i spektakularan slučaj u Evropi. Bio je još jedan sličan pokušaj u Italiji, je mafija takođe u jednom momentu zapretila da će preuzeti državu, ali je tamo vojska, ključna reč i ključni element je vojska. Ali je tamo vojska preuzela u jednom momentu stvari u svoje ruke, pa su onda osnovane te specijalne snage koje sam malo pre pominjao, da fala i nama ovde, a ima ih recimo i u Rumuniji. I konsolidovali su se i stavili su to u neke okvire koji su, da kažemo, podnošljivi. Ako kriminal uopšte možda bude podnošljiv u bilo kojoj meri. Kod nas toga nema. Ovde je postalo nepodnošljivo. Pomenuo sam faktor vojska. Vi imate situaciju u Srbiji neshvatljivu i neverovatnu. Da sam, na primer, ja kao građanin razoružan. Bez ikakvog potrebe i razloga. Ali da kriminalci
u svojim džipovima nose vojno naoružanje, ne samo te kalašnjikove, nego nose i bacače granata i one bazuke, kako li se zovu, i tako dalje, i tako dalje. Znači, teško naoružanje. Kada kriminalci legalno dospeju u posed vojnog naoružanja, ta država je u katastrofalnoj opasnosti. Njima se više niko ne može suprotstaviti. Kako ću se ja suprotstaviti džipu sa bazukom? Ja sam onomad izvršio građansko hapšenje, razumete? To je moj maksimalni domet. Dalje od toga ne mogu. Potrebno je šta? Potrebna je neka veća sila koja to može da suzbije. Ko je ta veća sila? Pa ili neko da dođe s polja, a neće doći, jer oni su ti koji to podstiču, njima to treba, na taj način održavaju ovaj režim u životu, a režim im uzvraća svime čime im uzvraća. Znači, poslednja linija odbrane države jeste, a po ustavu i po zakonu jeste, je vojska. Znači, samo vojska može svojim sredstvima i svojom snagom da se suprotstavi ovakvo teškom, organizovanom i masovnom kriminalu. Vojska Srbije do sada se ni u jednoj situaciji nije pokazala dovoljno doraslom da se uhvati u koštac sa osnovnom svrhom svog postojanja i ustavnom i zakonskom obavezom, a to je odbrana zemlje. Znači, vojska nije uspela da odbrani ni Kosovo, ni Metohiju. Prethodna vojska nije uspela da odbrani Jugoslaviju, ni jednu, ni drugu, ni treću. Znači, ova sadašnja vojska nije u stanju da odbrani Srbiju i mi imamo jedan ozbiljan državni i nacionalni problem. Ali sad iz tog ugla gledano, opet, da li možemo nešto učiniti i da li nam je i u celoj toj situaciji potreban prijatelj sa strane, s druge strane neko ko će nam pomoći s obzirom na celu situaciju na globalnom planu o kojoj pričamo? Prijatelja nemamo. Srbija nema prijatelja. Srbija se nalazi u apsolutnom neprijateljskom okruženju, sve oko nas je NATO pakt. Govori se o BRICS-u, o perspektivama u BRICS-u. Pre, ne znam, godinu dana Lavrov je pokušao da dođe u posetu Srbiji, nisu mu dozvolili da preleti i da sleti ovde na naš aerodrom. Znači, taj BRICS da bi došao nama u pomoć, on mora da otvori Treći svetski rat. Recimo, ta Rusija koja je nama najbliža, Kina nam nije najbliža da nam pomogne, ali recimo Rusija ili Belorusija. Oni moraju da preskoče tamo malo Moldaviju, pa da preskoče malo Dunav, pa da preskoče Rumuniju, pa da preskoče verovatno malo i Bugarsku, da bi došli do ovde da nam pomognu. To će biti malo krupniji zalogaj za preskakanje. Tako da mi možemo politički i diplomatski i trebamo da uradimo to da se odmaknemo od ovih gluposti zvanih Evropska unija, jer se Evropska unija odmakla od nas zidom koji je podigla i da potražimo zahtev, podnesemo za prijem u članstvo tog BRICS-a. Zašto? Zato što nema nikakve dileme da se stvara novi svetski poredak i diže se novo ustrojstvo svetsko. Mi ne pripadamo neprijateljima. Ja ne razumem kako bi neko ko je silovan želeo da se uda za silovatelja. A mi smo silovani od strane Evropske unije i tog takozvanog, ja ga zovem, maligni zapad. Vraćam im istom merom koji oni udaraju ovamo. Gde kažu maligni uticaj Rusije, maligni uticaj, vi ste maligno tkivo. Zapad je maligni. Znači, mi to trebamo da uradimo diplomatski. To je vrlo teška situacija i komplikovana jer se nalazimo u okruženju, ostrvo smo. Ali i Kuba je ostrvo. I Kuba je ostrvo, pa mislim da može da postoji jedna takva koncepcija. A ako se bude zaratilo, onda će biti mnogo velikih problema. Ne samo za nas, za sve. Evo, gospodine Kaležiću, da ovim završimo razgovor, nažalost problemima, ali nadamo se da neće biti.
evo, vidjet ćemo, još ćemo komentarisati i dalje. Šta mi ovde trebamo da uradimo da time završimo, poštovani gledaoci? Mi trebamo da se grupišemo, da se ukrupnjavamo. Znači, ovi sadašnji izbori su pokazali samo jednu dobru stranu, a to je da su se pojavile neke grupe građana, neki hrabrih ljudi koji su se udružili zato što misle isto, a misle dobro, kako sebi, tako i drugima. I izašli su na te izbore pod apsolutno prvo protivzakonitim i protivustavnim nemogućim uslovima, ali su izašli da pokažu da postoje, digli su svoj glas. I ja to pozdravljam s te tačke gledišta i pozivam sve ostale da slede njihov primjer. Da se ukrupnjavaju, da stvaraju ćelije, nepopularan izraz iz onih komunističkih vremena, i da probamo da se udružimo. MOBA poziva sve ljude dobre volje, sve građane, sve istomišljenike, sve organizacije. Dajte ljudi da stupimo u kontakt, da se ukrupnimo, da se grupišemo i da stvaramo jedan odbrambeni front koji će se boriti za očuvanje, odnosno povratak Ustava i vladavine prava i zakona u našoj državi. Gospodine Kaležiću, hvala vam što ste govorili za Glas javnosti. Hvala i vama na poverenju. Poštovani gledaoci, pratili ste kanal Glasa javnosti. Ostanite uz nas. Hvala na pažnji.